Pratite kanal Glasa javnosti ovde u bloku 37 na Novom Beogradu, gde su se građani dva meseca protivili izgradnji višespratnice na ulazu u naselje, protestovali, organizovali blokade na ulazu u gradilište. Sada je mirno. Između grada i investitora postignut je načelni dogovor da će investitor dobiti drugu lokaciju i očekuje se da taj dogovor bude i overen, odnosno potpisan. Međutim, nedavno je stanarima stigla jedna loša vest koja ih je iznenadila, neprijatno iznenadila, a ovoga puta stigla je od izvođača radova Inobačke. Razgovaramo sa Slađanom Radak, ona je ovlašćeni predstavnik stanara bloka 37. Dobar dan, šta je sada problem? U pitanju je izvođač radova. Dobar dan. Šta se desilo? Hvala što ste došli, evo, da ispratite neka najnovije dešavanja. Ono što smo mi svi onako malo iznenađeni i zatečeni poslednjim nedavnim aktivnostima, to je da, koliko smo mi razumeli, mi smo u nekoj završnoj fazi realizacije nekog dogovora koji smo postigli u gradu na poslednjem sastanku, gde je grad i gospodin Vesić rekao da se radiće na rešenju sa investitorom, da investitor dobije zamensku parcelu ili parcele i da ova parcela konkretno pređe u javno vlasništvo i da se na toj parceli odrade sadržaj koji će biti kompatibilni sa blokom i neće ugrožavati život stanara. Međutim, u očekivanju pozitivnih i nekih lepih vesti u smislu realizacije tog dogovora u gradu, mi smo bili zatečeni ove nedelje gde je izvođač radova, sad moramo da odvojimo uloge, da kažem, imamo s jedne strane investitora sa kojim grad pregovara, a izvođač radova koji se pojavljivao kao investitor, zvanično je i dalje izvođač, pa onda je taj isti izvođač radova ovde se više pojavljivao nego investitor na samom terenu i u pregovorima koje je pokušavao da napravi sa upravnicima. Taj izvođač radova je uputio... U pitanju je Inobačka. Jeste, izvođač radova je Inobačka. Je uputila predlog sudu da su građani bloka 37 napravili povredu po krivičnom zakonu, član 218, protivpravno zauzimanje zemljišta. I terete se stanari za naknadu štete od 400 miliona dinara. I u tom svojstvu jedan od stanara je već saslušan i dobio je poziv ove nedelje i u policiji je dao izjavu. Imamo informacije da imaju i drugi stanari koji očekuju slično situacija. Ono što ja kažem, moram da kažem, nas negde iznenadilo ovo, u smislu očekivajući neke pozitivne vesti u smislu finalizacije, dobili smo ovu jednu, da kažem, jednu neprijatnu situaciju gde su policajci dolazili na vrata našim stanarima u kasnim satima. To sigurno nije nešto što, da kažem, je prijatna stvar za sve nas i određeni stres koji smo prošli ovde i dalje se negde nastavlja. Ono što je ohrabrujuće u svemu ovome, s jedne strane imamo izvođača radova povlaka investitora koji je imao već, da kažem, nepoštovanje dogovora, laži koje je plasirao u medijima, jednu, da kažem, ne fair zaista igru ili koji je radio od početka samih ovih dešavanja i gradilišta. A sa druge strane imamo grad koji zaista prvi put onako deklarisao se kao, ne kao medijator, nego aktivni učesnik ko će da radi na ovom problemu. I u tom smislu gospodin Vesić juče je dao izjavu, što je nas onako hrabrilo, da zaista nema osnova za jednu ovakvu tužbu, da je grad na strani građana i da će dobiti zaista svu pravnu pomoć i podršku koja im bude neophodna. Pomenuli ste da je policija dolazila na vrata stanara. Kojim povodom? Šta se desilo i kada je to bilo? Pa, u utorak, u nekim kasnim večernjim satima, ne mogu sada tačno preciziram, policija je lično uručila poziv
jednom od stanara da dođe u stanicu policijsku sutradan da da izjavu. I eto, to je otprilike ono što, kako je krenuo ceo ovaj proces i kako smo mi uopšte i saznali da postoji, znači, intencija izvođača radova Ino Bačke da pokrene, da kažem, jednim predlogom u sudu jedan ovakav proces. Ino Bačka je taj predlog uputila Trećem osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu, kako ste saopštili. Šta vi očekujete od ovoga? Šta dalje sa tim procesom? Čemu se nadate? Dobili ste podršku grada. Šta kažu stanari, komšije? Pa stanari i komšije, zaista svi mi smo tu jasni po pitanju načina na koji se sve ovo odvijelo. Mi nikada nismo kročili nogom na gradilište. Znači, to protivpravno zauzimanje zemljišta, to stvarno nema nikakvog osnova. Ono što smo mi ovde svi jednoglasno smo zajedno i dalje podržavamo naše komšije, svi smo za jednog, jedan za sve. Zaista nastupamo onako kao jedna homogena zajednica i tu smo da podržimo sve naše komšije koji dobiju ovakve pozive i imamo vrlo dobru, da kažem, istina je tu uz nas, šta smo radili, na kakav način, uvijek smo se obraćali gradu i institucijama, nikada nismo investitoru, izvođaču radova, niti smo bilo koga na neki način uvredili. Uvijek smo zahtevali da institucije rade svoj posao, da preispitaju da li je ta zaista zgrada i da li je njoj mesto ovde, kakva je dokumentacija, i išli smo uvek pravnim putem i samo smo tražili da se radi posao, zakon, institucije da sprovode svoje. Nikada nismo bili agresivni, niti smo uznemiravali bilo koga, konkretno investitora, izvođača radova, niti ulazili na posjed. I zaista vrlo smo onako po tom pitanju, mislim da je jasno svima da tu nema nekog osnova. E sad, zaista ispoštovat ćemo sve ono što je već pokrenuto od procedura i prosto nadamo se da to naravno će biti odbačeno i da nema nikakvog osnova da se nastavlja nešto u ovom pitanju. Ono što je vrlo nelogično, sada imamo s jedne strane grad da pregovara s investitorom, da investitor dobije naknadu šteta, sa druge strane imamo sad izvođača koji traži neku svoju naknadu šteta. Mislim, tu se sad postavlja pitanje šta se tu sad dešava, da, ko je tu, ko je šta. Mislim, nije na nama na tome. Da li to vrsta pritiska? Nije to na nama, da, mi smo tu nekako učesnici, koliko onako sa strane, da kažem, posmatramo, ali evo, pozvani smo i da učestvujemo direktno kao neko ko je vinovnik svega toga. Ali imate sigurno, evo, od početka određene logičnosti koje su nas, evo, zatekle i u finalizaciji. Da ne kažem, imali smo slične situacije i u početku, od nejasnih uloga, ko se s kim dogovara, kako se dogovara, koja čija uloga i tako dalje. Mi smo uvek bili jasni. Mi smo građani koji traže svoja prava na javnom površini, nikada nismo uzurpirali teritoriju koja je na parceli tamo privatno vlasništvo i po tom osnovu zaista ne vidimo nikakav ništa što može da se desi u nekom negativnom kontekstu po nas. Kakva je sada situacija na gradilištu? Vidimo da mašina nema. Jeste. Stanari više ne stražare ispred na ulazu u gradilište. Jeste, to je, da kažem, desilo se nakon našeg poslednjeg sastanka u gradu, gde smo mi, evo, recimo, da kažem, poverovali i zaista iskreno nadam i čvrsto stojimo za toga da je to jedan dogovor koji imamo sa institucijom, gradom, da će da reši problem na takav način, da će dati zamenske parcele i na ovoj konkretnoj parceli da se izgrade sadržaji koji su kompatibilni sa životom stanara u ovom bloku. Kao što svi znamo, mi smo onako, ovde imamo komšije koje su razne struke i mi smo već počeli da se organizamo po tom pitanju. U toku je participativni proces koji podrazumeva da smo već pripremili stanare po nekim zakonskim okvirima, šta je tu dozvoljeno, koji su gabariti, veličine i tako dalje, koji sadržaji su adekvatni, i da onda stanari daju svoj predlog. Mi sledećeg četvrtka prikupljamo predloge stanara, što elektronske, što u pisanoj formi, i imat ćemo tim stručnjaka koji će, naravno, arhitekte, građevinci, koji će napraviti neki uži izbor. A ono što je dobro, moram da vam
kažem da je to negde u saglasnosti sa institucijama, sa gradskim institucijama. Naprimer, glavni arhitekta Marko Stojšić je obećao da će tokom ove nedelje izdvojiti vreme i da će sa svojom, da kažem, timom doći u blok, snimiti situaciju, koji su to prioriteti i dati nam podršku. Mi imamo određene ideje kao stanovnici, vrlo dobro znamo šta su to neke naše probleme i neke želje koje želimo da rešimo, a oni kao stručne lica će tu dati nama zaista punu podršku i to je nešto čemu se nadamo i priželjkujemo. Evo, ovim prilikom ga pozivamo da evo što prizvoji to vreme i da idemo u tom nekom, da kažem, pravcu budućnosti i budućeg uređenja ovde na opštu saglasnost i zadovoljstvo velikog broja građana, a samim tim institucija koje treba da rade svoj posao. Koje su te neke prve ideje, želje stanara, predlozi kada je reč o ovom prostoru ovde koji je sada ograđen? Šta je tu po njima neki prioritet, nešto što je potrebno ovom bloku? Pa evo, svi su tu negde, da kažem, jednoglasno po pitanju, naravno ne da se zauzima cela parcela i tako dalje, postoje okvir u kojima je dozvoljeno nešto i u tim dozvoljenim okvirima svi su vrlo svesni da je to bilo i idejno planirano za garažu i da nama jeste primarni problem parking prostor ovde. Tako da radi se na jednom delu na toj parceli, kakva je to garaža, kog tipa, koliko može da prihvati automobila, koliko će ona moći da reši i buduće probleme i bloka i okoline. Razmišljamo onako dugoročno zaista. A pored toga ima tu raznih i lepih predloga, ideja i amfiteatra i nekih stvari koje su vrlo onako, da kažem, životne. I ima lepih ideja, moram da vam priznam. Ja sam lično iznenađena. Ono što je Peđa Jovanović, koji je član ovog tima Užeg, on je inače arhitekta, da on je rekao i stimuliše naše sugrađane da zaista daju slobodno svoje predloge. Čak ako ne bude mesta na toj parceli, mi ćemo naći neko zgodno mesto. Prosto razmišljamo da ceo neki blok krenemo da uređujemo gde to može negde nešto da se smesti, neki sadržaj koji nedostaje i tako dalje. Hvala vam. Hvala vama.